Nisam više tu, s mesta se nisam pomerio, ali tu više nisam. Neka uđu, neka pregledaju, neka pretraže. Vodenica u senci bedara, zrelu prazninu melje, opušci jeftinih snova u pepeljari se dime. Nisam više tu. Privezen čamac njiše se na crvenim talasima, par nedozrelih reči u obločnom grlu visi. Nisam više tu, s mesta se nisam pomerio, ali sam već daleko. Teško da će me stići.